Dobar dan, dobro mi došli. Ovog lepog popodneva pretpostavljam da još uvek uživate. Poneko možda već krenuo na posao, neko ne. A tema će nam sada biti, ja mislim, ona koja ima skoro u svakoj porodici, bar u određenom periodu života. Sa nama će biti porodica Antić, dolaze iz Smedereva, koji će nam približiti više ovu temu, onako da je jedan životni način. U stvari se radi o tome, ako se desi nekada, u nekom periodu da žena možda ne radi, a muškarac u tom trenutku radi, naročito kada mi žene dobijemo decu, kad su još mali i tako dalje, onda bude ono standardno, a lako tebi ti ne radiš. Jel se dešava to? Čujete ponekada, da. A muškarac radi, pa se to važi. A u stvari mi kod kuće imamo mnogo posla. Pa sad, kako to izgleda u porodici? Antić u Smederevu sa čak troje dece, ne zna se ko je slađi od koga. Hajde da vidimo. Ja sam Jelena Antić, imam 44 godine. Ovo je moj suprug. Ja sam Darko Antić, imam 43 godine. 17 godina smo u braku. Imamo troje dece. Dimitrije je sa nama sada, dvoje starije dece su u školi. Danas ćemo da probamo da zamenimo uloge, da ona radi moj posao, ja da radim njen posao. Pa ćemo videti kako će to izgledati. Ja mislim da će moja mama da bolje radi zato što ona može sve. Prvo ćemo spremimo ručak, u Smederu smo, ali danas neće biti nikakvog tradicionalnog recepta. Pošto nam se vatra polako gasi, doneću drva da naložim. Vratili iz škole i baš me iznenadilo što tata kuva i nisam znala da su zamenili uloge. I ja mislim da će ovaj dan biti jako zanimljiv zato što je sad mama tata, a tata mama. Da pogledam samo, vidim ručak napreduje i što bi moj muž uradio sada i ja ću čekat ću ručak, malo ću da prilegnem. Malo samo požuri, gladna sam. Pošto sam ja praktičan, dok se povrće malo otopi, ja ću da operem ove sudove. Mama, crkle sijalica. Evo, dolazim. Moram da proverim sad da vidim da li radi. Znam gde se nalazi ulje, gde se nalazi tečno za pranje stakla. Znam da promenim gumu. Znam gde je motor, ali ne znam ništa oko motora. I znam da ga operem, da. Evo, vozim Dimitrija u školu. To je obično Jelenin posao, pošto smo zamenili uloge, danas to radim ja. Došla sam sada kod Darka na posao. On se inače bavi marketingom i imam par zadataka koje on danas treba da uradi, a koje ću naravno ja uraditi. K
krojenje i šivenje Jelena velika ljubav koja je napravila posao. Jako moja. Meni je ovo kao vožnja nuklearne podmornice. Ne znam da radim ni jedno, ni drugo. Mada još jedno 2-3 hiljade puta i mislim da ću da ukapiram kako funkcioniše. E. Ovo meni stvarno ne ide. Odustajem. Darko se bavi muzikom već 25 godina. I došla sam sada na probu benda Gavrilo Princip, to je njegov bend. I da vidim kako će to da izgleda, koliko je njemu lepo ovde. Ej, ne mogu ja ovo, stvarno. Ja ću samo pevati. Jel može? Može. Ovde uopšte nije loše, mogla bi ovo češće da radim. Dobroveče, devojke. Izvinjam se što kasnim. Šta je ovo? Mala promena plana, mala promena plana. Ćao, čao. Gde ste, gde ste? Ćao. Ćao, Tanja. Sam vas malo iznenadio. Danas ja vežbam sa vama, ako nije problem. Mislio sam da je malo lakše, međutim, ne znam, da li ja nisam u kondiciji, da li šta, ali ovo je prilično teško. Evo, na kraju ovog interesantnog i zanimljivog dana, mogu da kažem da je bilo prilično naporno i prilično lagano za mene. I mislim da bi mogla da obavljam sve ove poslove svakodnevno, tako da, ne znam, lepo sam se snašla i mnogo mi je drago što sam uspela sve to da uradim. Meni je bilo poprilično teško, ali se nadam da sam uspela da zadovoljim očekivanje i da je moja porodica zadovoljila. Ima dosta stvari koje nisam znala da se rade. Generalno zanimljivo jedno iskustvo. Bio sam u pravu, mama se bolje snašla od tate. Darko i Jelena Antić. Evo, tako dobro bi došli. Čekaj, prvo žena. Ili si dalje ulozi ženi? Da. I dalje ste ostali u zamljenim ulogama. I dalje smo ostali u zamljenim ulogama, da. Dobro bi došli, Antići. Bolje vas našli. Bolje vas našli. Vidim, jeste joj rekao bolje vas našla? Definitivno i dalje ulozi. Ja sam definitivno ulozi. Njemu se mnogo svidjelo, pa je zbog toga vidim, tako. Vidim. Ja bi uživao da to radim češće. Jel bi? Svaka promena je dobrodošla, jedno novo iskustvo, izađe čovjek iz rutine. Lepo je, ali ne svaki dan. E, to sam htjela da te čujem. Sedite slobodno ovde. Drugari, dođite i vi kod mene. Ovde su deca, sva. Svo troje. Dođite, Ilija, ajde. Gde ko hoće. Dimitrije. Dođi. E, sada. Joko, dođi sam. Čuli smo tamo, na kraju bio zaključak, ti si Jelena rekla, meni je ovdje skroz prija, pogotovo vidjela sam kad si bila u bendu i kad si pevala, nekako izduvala si se, žargonski rečeno, jel da? Jer zaista sam vidjela koliko on uživa tamo. I ranije mi je mnogo smetalo što on ide često. To je bilo 2-3 puta nedeljno, pa uvek u vreme kad kupamo decu ili tako nešto. I meni je to uvek smetalo. Međutim, kad sama to osetim, toliko sam uživala i toliko sam mu zavidela u tom trenutku da ne mogu da vam opišem. Ozbiljno. Da. Znači, shvatila se u stvari, ali vidi, to nije sad loše. Ako hoćete da razumete partnera, da odete možda u njegovu ulogu i da uradite to, pa da vam bude malo jasnije zašto. Baš to. Da, to je zanimljivo. Ovde je čak bilo, znači, jedan benefit od svega što se... Jeste, jeste. E, čekaj, ali tebi nije baš bilo lepo na Pilatesu. Na Pilatesu mi nije bilo lepo, ali ostatak dana mi je bio prelep. U principu, u gomilu stvari nisam znao da radim, iskreno. Mislim da smo primetili to. I smejali se. Čuo sam po smehu u publici. Ali interesantna stvar, svaka promena dobro dođe. Ja sam stvarno uživao u tom danu. I posle toga smo pričali kao, super bi bilo da ovo radimo češće. Mada iskreno rečeno, nisam baš siguran da bi mogao to stalno da radim. Nemam pojem, možda je navika u pitanju, možda šta, ali
Od taj dan sam uživao. Taj dan, jedan dan da bude. A da li bi mogao svaki dan da kuvaš, svaki dan tako da ješ na pilates, svaki dan da oko kuće sve radiš? Da kuvam da, na pilates ne. A da se odrekneš svog benda i svega drugog? Ne. Ali lepo ono bilo, to mi ti reci Jelena, kad legneš i čekaš ručak da bude gotov. To. I to sam radila prvi ili drugi put u životu. Jedino kad sam bolesna, onda čekam ručak. Inače ovako, ne. Inače budno, kad će biti gotovo i deca i svi. Deca moja drago, šta vi mislite, ko je ovde bio bolje? Ti si, Dimitrije, rekao da se mama snašla bolje. Je li tako? Da. Jesi ti mami najdraži? Da. Jesi. I to što si najmanji. A Ilija, frajeru, šta ti misliš, ko je bio ovde bolji i snalažljiviji? Pa, ja mislim da su s oboje baš dobro snaš. Baš dobro? Da. A šta ti misliš, ko ima više posla u kući? Pa, ja mislim da više ima mama posla, zato što oko nas treba. I treba i da nas sredi i sve. I da vas sredi sve. Čekaj, uveče kad idete na spavanje, ko vam proverava da li ste dobro oprali zubiće, pidžame, sve to sredili i se ušuškali? Pa, zavisi. Ako je mama umorna, onda tata, a ako nije, onda mama. Znači, zavisi da li mama umorna, ovako. Dobro, zlato moje. U suštini, koji bi bio zaključak? Ja vidim da ste vi jedna vesela, u stvari, porodica, tako da mi sve ovo na šaljivi način prikazujemo. Vidim da se volite, to je suština. I da se negde podržavate. Vidim da nema tu nekih neprevaziđenih stvari koje ostanu, pa kao zbog njih se stalno baš ozbiljno svađate. Više je to krošalo. Da, više krošalo i jako mnogo pričamo o svemu. I kad jedno drugo me smijete nešto, jako ponekad i dugo i previše dugo razgovaramo o tome, pa da kraju dođemo do nekog zaključka i rešenja. I ja mislim da je to jako važno za skladan i dobar brak. Nije uvek sve idealno, ali uglavnom je dobro i sve imamo želju i imamo želju da jednom drugom pomognemo da prevaziđemo te situacije. Tako da... Sjajno. Imati punk rock band 26 godina i još uz to imati troje dece i ozbiljan posao je i u svetu, da kažem, velika stvar, a kamoli u Srbiji, ali eto imam podršku cele porodice i uživam u tome. Naravno, ja se trudim da to vratim na neke druge načine, ali živimo zajedno svi neku zajedničku priču. Lepo. A znam da to imaš i album svoje grupe. To je naš poslednji album, Fokin za tebe. Gavrilo, Prince, mi se svi... Ok, dobro. Ovo je jedan kalendarčić, to ne moram, da? I ovo je jedan naš domaći proizvod. Dobro. To smo i sami pravili. Viljamovku. Sami pravite. Upravo tako. A baš da sve imate onda vremena, nalazite se dobro, organizujete... Uživamo u tome, sad da imamo vremena. Pa dobro, tata ti mnogo pomaže oko toga. To jeste, pomože mi roditelji, pomože mi prijatelji. Vidje ovako. Ja ću vrlo rado slušati vaš bend. Pustit ću do daske, jer vidim da je to dobar izduvni ventil u stvari. Kada sam možda nervozna, pa onako da zapevam zajedno sa tobom, Jelena. Žene moje drage, šta vam kažem? Idite negde, pevajte, svirajte, ludujte. Vaši muškarci neka malo kuvaju, neka malo idu na pilates. Možda ćete se razumeti bolje. Da, da. Sa nama sjajna porodica. Hvala.